Gospodine, dobar dan. Ovde toplije nego unutra. Normalno. Vi ste domar? Jesam. Zašto ne pustite grejanje? Pa mi smo pustili, ali nemamo vodu. Toplo. Iz toplane ne dolazi. Zašto? E pa ne znam, bila je jedan dan i onda su ukinuli to. Rukovodstvo grada i... Ja sam tražio direktora, ne mogu da ga naću. Pa i zašto? Ja sam došao da zaključam tu, pošto ovi ljudi su završili i idu dalje, da zaključam prostorije, pošto nemamo sad ni struju upravo. Imao sam sreće, gospodin Garić kaže da neko tamo nije rekao da. Ja to kažem. I vi kažete? Da. Hajde, kažete mi. Pa tamo neko, znači ja sad ne znam, uglavnom ljudi su sve završili, probali smo instalaciju, sve radi, nema po meni nikakvih problema. Ja sam nešto oko građevine stručan, tako da neke stvari znam. Puštali smo, zaradovali smo se, popili smo i po čast. Da častite. Jedan dan smo imali struju. Džabe ste pili. Možda smo malo častili. A ovo su ljudi iz Niša? To su radnici iz Niša, oni već i rade tamo. Svaka vam čast. Šta, nemate struju? Mi nemamo ovamo, pošto je opterećena linija tamo, oni su nam, osigurači su nam kod njih tamo u Armanu, oni su nas sad na samu inicijativu isključili, odvrnuli im osigurači i morali smo i naši službenici koji rade su otišli svi kući. Evo, samo sam ja ostao. Mislio sam da je osigurač... Pa gde se grejete vi? Pa grejemo se u kancelariji na grejalicu. A ja se grejemo... Gde vam je kancelarija? Na suncu, gore na spratu. Gore. E, smemo da je vidimo. Što da ne smete? Ajde.